tako preko Red Stone. Još malo pa tena nije on istorit svoje kolo da nasta šesto zvončarsko kolo na 23. zvončarsko i smogra pol matulu. Jedno more ljudi je u nasta u teka. Svi oni i vole naše užanci, svi oni i su možda prišli vidjeti kako mi to delamo i kako to zjeda. U svakom slučaju, sve nas je jako lepo vidjeti.